Naredne školske godine sve škole u Srbiji biće opremljene malim robotima i određenim brojem dronova koji će biti namenjeni učenicima koji bi trebalo da ih koriste da programiraju, stiču znanja i uče kroz igru, najavio je ministar prosvete Mladen Šarčević. Upravo to je, kaže Šarčević, jedan od procesa digitalizacije, ali i deo programa predmeta informatika. U anketi koja sledi pitali smo sugrađane da li su čuli za pomenutu najavu ministra i kako to komentarišu. Nisam čuo za robote i dronova. Ali dobro je ovo što su uveli ove table pametne i računare u svim školama što uvode po Srbiji, to je super. Znači, da smo krenuli naprijed, super smo, nema. Školstvo se popravilo, sve se popravilo, nema. Ma nije to u redu, sve bi oni uveli samo da mozak oštetu. Čuo sam, mislim da nije potrebno. Pa nema pojma, ja sam školu završila odavno, tako da stvarno. Hvala vam. Nisam čuo, ali ne znam. Da li mislite da je deci to potrebno? Pa ne vjerujem da je potrebno. Ja mislim da nije, ali kako vi kažete. Pa iskreno da vam kažem, ja ne znam. Ne znam, mislim, šta se sa tim postiže i zbog toga ne mogu ništa da komentarišem. Ni da, ni ne. Ja jesam videla jednog drona u centru. Videla sam kako to izgleda, ali ja ne znam o čemu se tu radi. Pa, realno rečeno, ovako ne. Moje mišljenje. Zbog čega? Zbog čega? Vi ste odrasli, moje su deca odrasla bez toga. Ako smo savjesni roditelji, dobri učitelji i nastavnici, da mislim da može to da ta deca budu dobra i da se izvedu na pravi put da budu dobri ljudi. To je, mislim, a možda... Možda grešim, ali mislim da ne. To je moje mišljenje. Ne, to nisam čuo i ja iskreno mislim da nam to nije potrebno. Sada se mnogo govori o učenju i školi u 21. veku. Zahteva se od nastavnika da drugačije pristupe planiranju, ostvarivanju, praćenju i vrednovanju nastave i učenja. Osnovni cilj je priprema učenika za život u ovom novom dobu u kome izgleda nema kraja tehnološkim inovacijama. Ovaj model odnosit će se na osnovne škole i gimnazije, a neke srednje škole već imaju razvijene slične modele.